Ne treba mi mikrofon, dovoljno sam. Jedno konkretno pitanje, s obzirom na to da planirate da se broj gimnazija poveća na 50%, tako? Odnosno broj svršenih gimnazijalaca. To znači da će se broj učenika koji završavaju srednje stručne škole smanjiti ili tako, prepoloviti maltene. Šta će biti sa nastavnim kadrom iz srednjih stručnih škola? Da li strategija predviđa rešavanje tih tehnoloških viškova koji će se pojaviti do te 2020. godine? I kako ćete to rešiti? Ispustio sam samo jednu rečenicu, izvinjavam se što si za gospodina javio. Rekli ste da ćete se potruditi da bude 6%. To mora sutra da startuje u Srbiji. Neko mora da izvrši pritisak da obrazovanje dobije odgovarajuće budžetske sredstva. Ništa se neće pomeriti ukoliko ta sredstva ne budu u nekom nivou koji će podrazumevati dobru školu. A to znači opremljena IT tehnologija, postignuća i tako dalje. Svi smo svesni da je u stvari nastavnik pokretač učenja, pokretač celokupnog razvoja. Kolega je rekao da je jako važno posle studijskog obrazovanja provesti praktičan rad u školi i dobiti procenu ostvarenosti, kvalitete i uslova za rad od eksperata. Ja bih tu još samo pojasnila sa jednom činjenicom. Pažljivo sam slušala profesora Ilića, rekao je pre svega regrutovanje kandidata za upis. Jeste tako rekao? Regrutovanje. Da li to znači, kao nekada, u vojsci sposoban, to jest nesposoban? Tu je početak stvari. Tu je početak stvari. Pa potom imamo inicijalno obrazovanje, uvođenje u postup, stručno savršavanje, napredovanje i sve ostalo. Da li je strategija razmišljala baš o tom regrutovanju kandidata za našu profesiju? I volila bih da čujem neke pojedinosti. Jer svi oni problemi sa kojima se srećemo u učionici su u stvari ona početna gruda koja se svali sa ledenog brega i potom se uvećava i uvećava gde je tu, do tome kraj. Verovatno tom regrutovanju za upis za našu profesiju. Prvo, kolegi iz Leskovca, naglašavam kolegi, ne možete govoriti vaša strategija po gradu. Izvinjam. Ovde smo naša. Samo bili smo u onoj meri u kojoj se usaglasimo. Cela prosvetna struka treba da stane iza ova posle diskusija i da svojim snagom i pritiskom vrši pritisak na vlastne svoje realizije. Dakle, hoćemo da bude naša, ne vaša, što neka ovde napravio. Pogotovo što sam ja vama opisao postupa kako je rađeno, gledali smo u svim fazama da stvarno mobilišemo sve što možemo, pa i sad radimo i radit ćemo još do usvajanja. To je prvo. Drugo, kolegi koji je malo veličao našu školu, ne vidim da je neko saobricao srpsko obrazovanje. Nikad. Niti u strategiji, niti u ovim izlaganjima. Nismo završili ova škola, ali to ne treba nas vodi za glorifikovan što nije. Pa odakle je na mi gimnazija? Uzeli smo iz Nemačka. Gimnazija je jako važna za Srbiju. Srbija uvek bila, ali smo koncepciju gimnazije kao što je obrazna škola u Nemačka. I hvala Bogu da smo je uzeli. Kad smo rekli o gimnazije, dva pitanja su bila i vi i drugi. Dakle, zašto se vrši šaltovanje sa većeg broja upisanih u srednje stručne na gimnaziji? Prvo kažete, temelj je, hoćemo da postavimo gimnaziju kao temelj. A šta je sada kad imamo 3/4 koji idu u srednje stručne škole? Je to dobro rešenje? Razmislite. Hajde, gledamo iz raznog ugla. Da li je dobro kao kvalifikacija za nastavak školovanja na višem nivou? Vrlo problematično. Da li je dobro za zapošljavanje? Nije, jer se privreda ove zemlje u takozvanoj tranziciji radikalno promenila, a proveli smo analize u srednjim školama, svega za 2% je došlo do promena u broju odeljenja i broju učenika. I njih
Finske. Poslednjih 10 godina. Znači, imamo neusaglašenost strukture srednjeg obrazovanja sa strukturom privrede u Srbiji. Ja sam bio sindikalisti, bavio sam se ovim i znam gde se nalazim. Većina srednjih stručnih škola su skuplje priče. Ali prošao sam malo Evropu. Imaju manje broje odeljenjima i imaju skuplje opreme ostalo. A lošije kvalifikuju za nastavu. Neka mi neko nađe igde podatak da je učenik srednje medicinske škole bio uspešni u gimnazijalci. Ja takav podatak nigde nisam odgovorio. Obrnuti je sam nalazio da su gimnazijalci bolji. Obrnuti ima smo i to je normalno. Medicinsku sestru školujete da vadi krv, da pravi analize, praktične i izuzetno važne stvari. Molim? Ma možda ima jedan slučaj. Dakle, prava metodološka ispravna je samo uzeti uzorak srednje medicinske gimnazije i nikad se ne može naći da i srednje većinske bolji i normalno je da je tako, da su oni koji su opredeljeni idu da se posle srednje škole zapošljavaju i uče vrlo praktične i vrlo važne stvari, svima nama važne, kad prave laboratorijske analize i sve ostalo, to je važno, to lekari ne znaju da rade, lekari to ne znaju da rade, dobro što oni to ne rade, možda kako bi vam vadili krv za analizu. Dakle, to su dovoljni razlozi zašto menjamo u pravcu. Ako moramo ukupni obrazovni nivo populacije da dignemo, onda je bolja kvalifikacija za nastavak da visoko obrazovanje. To je opšta obrazovna škola sa onim poslednje slajde koje je pobudio, koji stekne one ključne kompetencije koje su kvalifikacija za dalje učenje. Kad je reč o gimnazijama još, matura je zamišljena upravo tako, da bude eksterna, da budu zadaci tako pravljeni da se onog dana raspodeljuju u svim školama Srbije, da budu oni koji ne rade u tim školama, jer moram da kažem za naš južnu Srbiju, da i posljednji podaci sa primjene male mature pokazuju da je bilo mnogo prepisivanja tih pomoći. Imamo analizu, zastrašujuću analizu, kad je bio pre 3 godine klasika zunijskih, da je prosek nekoliko opština na jugu Srbije bio 17 poena na ispitu, jedan je bio dovoljno da se upražu pisati srednje škola, onda je ponovljen ispitni zadaci u oktobru, 1,7, 10 puta manje, što je vrlo jasno, to nije zabavno, vrlo jasan dokaz da je bilo prepisivanje. Ako to ne izbjegnemo, džaba nam najbolje prepisivana matura. Rekrutovanje nećemo u vojničkom smislu, nekako rekrutovanje samo u smislu privlačenja u profesiju koja treba da ima dobar ugled i dobar plan. Ne možemo na SEM da fakultet fizičke kulture i druge gde se traže neke specifične sposobnosti, ne možete diskvalifikovati na starom ugledu, što znate, možete se dobar nastavak. Znači, privlačenje dobrih položaja nastavnika i plate nastavnika. Ovo rade u zemljama gde je opštinska konvencija, kao dobar primjer, gde za jedno mesto za studije za nastavnika 13 kandidata. No, ne znam ništa da bira. Da li je bilo nešto da bijamo u... Tehnološki viškovi. Tehnološki viškovi, nismo govorili to pitanje. Pravimo neki način, strategiju, učenicima, medicinske škole da studiraju medicinu. To je jedini... Pa netačno je, to je jedini... Prično dalje, netačno. Znači, srednji stručni... I srednji stručni škola. Čujte da čujemo kako je to. Ekonomske škole će studirati ekonomske. Učenici tehničke škole će studirati mašinske. Možemo prvo da kažemo kako je zapisano. Znači, tu će imati prednost. Nema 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 Jer možda se razumije prvo kako je... Predloženi odnos je ljudi 50-50, nikome nije dato prednost. Ne, ne. Ne samo da. Dozvolite vam da nešto.
kolega, jer možemo da ne diskutujemo pogrešne stvari. Strategiji piše ovako. Smanji broj srednjih stručnih škola, šta se dešava? Rađuje se stručni kadar koji nema gde da se zaposli, a to je preko 20.000 ljudi, mašinski inženjeri, građevinski inženjeri, elektroinženjeri, koji trenutno rade. Ekonomski inženjeri, odnosno diplomirani ekonomisti na kojem već šta se, lekari koji rade u prosveti, to smo, to je 20.000 ljudi. Da, smo pitali za ove šta je rekao. Da će biti uspešno druga stvar, ali nema zapravene. I plus, pazite, popravljamo pokvareni odnos. Nisam ga čuo, zato sam kasnije. 25 na 55 na 50, to nije nikako uništavano. U razgovoru na bilo je pitanje da se može da se odgovori, šta je, automatski ako povećavate broj, nadoknadom sa prekvalifikacijom. Smanjujemo zato što nema smisla. Nema smisla upisivati učenike u srednje škole koje treba da ode zapošljavanje, a nema gde da se zaposli. Prosto nema takvih mesta u prirodi i u plan prirodi. Šta će se raditi s njima? Pa kao i sa svim drugim. Traži se socijalni problem. Da li ima smisla da upisujemo da bi dali posao tim profesorima? A da ti ljudi da završu 4 godina srednje škole ne mogu da se zaposli. Kasnije su naišu pa zbog toga. Hoćemo da i dalje ne razvijemo. Hoćemo još da je zakon. A ne postoji, a ko bi mogao da je, ko bi mogao da je razvijemo? Čekajte, ko bi mogao da je razvijemo? Lekari? Čekaj, ne moram da pričam. Pa ih i tu se ponovim. Jesu i treba da imaju najveće plate u ovoj državi. A oni ne mogu da stvore privredu i ne mogu da uvezu pare u ovu državu. Ne mogu. Kad budu dolazili hiljade pacijenata iz inostranstva, onda mogu. Sad ne mogu. Moram da forsiramo nekog ko će da proizvede 1000 auta, pa da utara pare, pa da da